Pa meni je najpre drago da je premijerka našla vremena da obiđe Pirotski okrug, da se upozna, mada situaciju dobro zna kako sam vidio iz razgovora, ali da se ponovo upozna sa potencijalima i Babušnice i Pirota i Dimitrovda i Bele Palanke. Ono što mi je takođe bitno, razgovarali smo o prirodnim potencijalima i najviše o problemu Tigra AD koji Tigra AD ima, koji je posle konverzije dugova postao maltene državno preuzeće. Kao što je ona rekla, budno se prati UPPR i nadam se da će se naći novi investitor. Inače, pričali smo naravno i o infrastrukturi u gradu, o budućem projektu Doma vojske koji treba da bude renoviran na sredstvima koje je obezbedilo Ministarstvo kulture i o mnogim drugim infrastrukturalnim projektima. Nadam se da ćemo u narednom periodu sa vladom Srbije sarađivati još više i još bolje i graditi Pirot dalje.